Ti recimo sad imaš bilost, imaš grip. I razgovaraš sa mnom. Ti sad ne izbacuješ virus gripa kao projektil ka meni. Ti izbacuješ kapljicu svoje pljuvačke, koje su u veličine, ne znam, 5 mikrona, 7 mikrona, 10, možda ne. Ako si sarapa, baš si vidi. Ove, kad izbaciš, pa nema da se smeješ, mislim, imaš dokumentovanu projekciju. Znam, tačno. Pa molim te, nisam ništa izmislio. Ove, ti te čestice zaustavljaš tom maskom. Znači, tebi nide virus. Ne znam s kojom maskom ono može da se zaustavi. Ono s kišobranom. Samo kišobran pomaže. To onaj starinski dedin crni sa metalnim onim šipkama. Znaš. Ako ga ne bi probio. Ali dobro. Gde ja s tim mislim? Sjetio sam se onog snimka. Sjetio. Kako se sjećam? Znači, maske pomažu maske mehanički. Maske pomažu i treba ih nositi kad je nemoguća fizička distanca. Ljudi, zaboravite pojam socijalna distanca. Socijalna distanca znači da ste vi sociopata, da nemate prijatelje, da nećete da se družite, da niste normalno ljudsko biće. Fizička distanca znači, ljubo, mogu da te volim, a mogu i da te gledam, što bi rekla Desanka Maksimović. Znaš, da, eto tako, to je to. Znači, doktore, nas oni držali zatvorene onako svako popodne i lagali svo vreme. Pa znaš, ako postoji jedna izreka, ja sam ne znam da je to tačno, da je naš prešjednik rekao da je on mogao da izda saopštenje da korona udara ljude samo iznad 1,50 m visine i da bi Srbi išli pogrbljeni kao babe od 100 godina. A kada je nešto, kad bi se naljutio, rekao bi na 20 cm da već gađe. Da bi onda Srbi puzali, da smo mi takav narod. Ne znam da li je to tačno, ali... Pokazalo se je drugačije malo narod kada je sledeći put najavio zatvaranje. Pa ja sam kad su ljudi skapirali. U prošlom intervju ovdje, ako proba neće dobro proći. To sam bukvalno tako rekao. I ovo bi pokazalo se. A mi je drago, znaš šta, što taj narod niko nije pozvao. Taj narod je bukvalno spontano izašao i pokazao da ima kičmu. I da ima karakter i da neko ne može da s njim da zimneš ni izgleda da se zajebava baš toliko. Eto, to je to. Što smo pokazali da smo ipak narod. U redu, bilo je tu raznih momenta sad pa nadalje. Ne, ja pričam za prvo večer kad su ljudi izašli. E, pa neće proći. Ne može, prijatelj, dosta je bilo. Spontano su izašli i rekli... Evo, ja sam izašao isto. Da. I bio sam uvišeljen brojem ljudi i baš mi je bilo drago što živim okružen takvim ljudima. Samo je trebalo da bude još više. Onda bi bio još sretniji čovjek. Dobro, bilo je dosta ljudi. Bilo je. Ali ovo je 2 milionski grad. Znaš, mogu je to još malo. A ne sa kakvim ciljem. Samo da svojim brojem pokažemo da nas ima dovoljno. Da smo mi dalje narod. Da nismo neke spužve od nacije. Koje sad da treba da puze ovako. Ako on kaže da ćemo da puzimo. Da nećemo da puzimo. Doktor, vi ste jedan od retkih koji kaže da su oduševljeni onime što je narod pokazao i borci za slobodu, da neće više biti zatvaranja. Pa kako, svaki normalan čovjek bi to rekao, valjda. Pa, obično, dobar deo opozicije kažu huligani, ubačeni elementi, ovo, ono, sve i svašta. Pa dobro, jedan deo opozicije dobio par ćuški u trenutku kad su pokušali da preuzmu takav protest. Ja ne podržavam nasilje. Nije bilo nasilno, doktore? Pa dobro, nije baš da nije, bilo je malo onako, da mu se pokaže da mu tu nije me. Pa nije strašno, ali Đačiću koji to ne ume i ne zna, baš izgledalo stavno, ja mislim dalje frustriran. Mislim da vidu javnosti još, ne znam, možda ima tikove neke, nemajte me. Pa dobro, ali niko nije sad tu, nije linčovan, nije bilo šta. Ali nije se dozvolilo ni to parazitstvo, da ti sad čekaš da narod sam po sebi toliko poludi da izađe na ulicu, a sad ću ja da izađem da kao mali suđer Bob i da to sve pokupim. Da kažem, narod je za mnom. Pa ni ostali nisu dobro prošli. Pa nisu dobro prošli. Ja sam dobro prošao. Meni niko ništa nije uradio. Mi su samo čestitali, grlili, pravili selfiće sa mnom. A zašto? Zato što sam bio u tom narodu tu. Ne sam pokazao nekakvu težnju da sad ja nešto tu pokažem, da sam dominantan, da sam ja sad njihov vođa. Ja sam tu i prvi među ili jednak među svima. Ćao, zdravo. A oni što pokušavaju da se nametnu kao
lideri. Pa vidi, moraju još da vežbaju, očigledno. Doktore, jer to rešenje da narod, kad predsednik donese tako neku odluku, da tako mora da reaguje? Da. Da. Jer to tako treba da... Ljubo, mi smo to trebali da radimo, znaš kad je to trebalo prvi put da se uradi, recimo posle 2000-te pomeni, posle 5. oktobra. Onda kad su napravili onu brljotinu sa Bodrumom, sa onim glasanjem iz Bodruma i sa onim glupostima sa karticama, na prvo to muljanje, mi smo morali da izađemo na ulice, masovno, i da im pokažemo, vidite, gilipteri, sad ste to probali, nikada više. Sloboda i demokratija se brane. Ne delegiraš ti to nekome i nadaš se najbolje, nego je braniš. Svakog puta kad vidiš da je ugrožena, izlaziš na ulicu i braniš je. Mi nismo uličari kao narod. Ako pogledaš, Pariz je mnogo popunjeniji nekim protestantima, ili Berlin možda, ili neki drugi veći gradovi, gde ljudi mnogo kvalitetnije, bolje žive i duže žive od nas. Pa opet izlazi i brane. Brane svoju pravo na penziju, brane svoje neka socijalna prava. Ja sam u Nici učestvovao u protestu zelenih prsluka. Bilo je fantastično. Jedna dobra energija, onako, stvarno, nenasilna, ali skroz kako ti. Oni svakog dana to ponavljaju. Moju plate, verovatno, jedno 10 puta veći nego kao ja, srbijanski doktor. Ali izlazi i brane to što imaju. Mi to nismo imali, nikad nismo znali to da radimo. Ali nikad nije kasno početi to da se radi. Kažem ti, od Bodruma, tad je trebalo izaći i jasno pokazati vladajućoj nomenklaturi da to nije ratni plen, što su oni tu gde jesu. I da to što oni rade, to nije koska koju se treba uglodati, onako kao hijene partijske. Srbija nije kokanja. To treba da čuvaju i da paze, a ne da glođu i da komadaju. E, zato je ovaj pokret koji sam napravio, potez ka tome. Da se jednostavno zaustave takve stvari, više jedno za svakda. Evo sad, vezano za taj pokret, ali vezano i za nešto pre, kad ste se pojavili u javnosti, to je baš bilo ovako zapaženo i kroz kolumne i kroz ovu prvu emisiju, to je videlo 350.000 ljudi, ako se dobro sećam, tu emisiju i svi su odmah krenuli priču da li je Vučićev, da li je Đilasov, da li je Sorošev, da li je služba iza toga. To je neobično. Taman su se sada dogovorile vlasti i opozicije da se ponovo naprave izbori, dogovorili su se oko procenata svega i sad rušite koncepciju. Pa ne rušim. Otkud to da sada ulazite? Kako ne rušite koncepciju? Pa ne rušim, samo nije nas niko pitao o tom konceptu koji oni planiraju da naprave. Nije niko pitao narod.